a fudbaleri omladinskog fudbalskog kluba Vršac sjajno su započeli jesenji deo sezone u okviru prve Bet Mozart Lige Srbije. Na gradskom stadionu u Vršcu pre nekoliko minuta završena je utakmica šestog kola između fudbalera omladinskog fudbalskog kluba Vršac i Šabačke Mačve. Sada odlazimo do gradskog stadiona gde je naša koleginica Danijela Korać. Danijela, koji je krajnji rezultat i da li su treneri zadovoljni učinkom na terenu svojih timova? Tako je, Ana, kao što si rekla, pre nekoliko minuta, tačnije 10 minuta, završena je zaista sjajna i do samog kraja neizvesna utakmica, ali nažalost golova nije bilo, bilo je sjajnih prilika, tako da su obe ekipe osvojile po bod. Ono što treba reći jeste da je bila stvarno i sjajna atmosfera, zahvaljujući vršačkim navijačima, kojih je ukupno bilo oko 500, a utiske nakon meča izneće nam šef iz stručnog štaba oba tima. Sa nama je šef stručnog štaba Zoran Kostić, stručnog štaba, ali tako, FK Vršac. Evo, utakmica pre par minuta samo završena. Kažite mi, kakvi su utisci, evo, prvi posle završenog meča? Pa dobro, slažem se sa tobom. Utakmica je bila, da kažemo, više borbena, možda ne toliko lepa za gledanje. Nije bilo baš nekih puno, da kažemo, sjajnih poteza. Mi smo lošije ušli u utakmicu, slabije smo odigrali prvo poluvreme, posle u nastavku smo pokušali sa izmenama da promenimo tok i ritam utakmice. Negde nam je to i uspelo, ali nedovoljno da dođemo do 3 boda, a možda ne bi bilo ni zasluženo. Mislim da je ovo možda i najpravedniji ishod. Trenutno ste negde, da kažem, pri samom vrhu tabele, 5. mesto. Da li ste zadovoljni do sadašnjim delom prvenstva? Pa negde i moramo da budemo zadovoljni, zato što imamo ekipu koja je spoj mladosti i iskustva. Evo danas smo u prvoj postavi imali 5 bonus igrača, tako da negde malo i trpimo nedostatak tog iskustva, ali kažem, moramo da budemo zadovoljni, idemo dalje, prvenstvo je dugo i čeka nas još dosta utakmica. Hvala vam na ovim informacijama. Dakle, sa nama je i šef stručnog štaba fudbalskog kluba Mačva i Šapca. Dobrodošli u Razglednice i u Vršac. Utakmica je završena pre par minuta. Kakvi su prvi utisci? Hvala na dobrodošlici. Uvek je dobro biti u Vršcu. Pa, mislim, moram da se složim da je utakmica bila onako tvrda, prava, prvenstvena i borbena. Mislim da smo mi to prvo poluvreme kontrolisali kompletnu igru neku, imali neke polu šanse i šanse koje nismo iskoristili. Nažalost, to drugo poluvreme, kao što kolega kaže, oni kad naprave zamene, oni dobiju možda u ritmu, mi kad napravimo zamene, mi padnemo u ritmu i onda tih zadnjih 10 minuta smo onako zbog igre Vršca i povukli se, malo branili taj neki 0-0, ali mislim da smo opet imali izglednije šanse i Luka Pejović izašao sam na golmana, da nismo dali gode, da taj go je jednostavno 3 boda i mislim da smo bili bliži 3 boda ovoj utakmici, ali opet na kraju kad sve saberemo, moramo budemo zadovoljni sa bodom. Ovo je nama 5. utakmica od 6 na kojoj nismo primili go. Tako da jednostavno ekipa igra na svom nivou. Danas nismo imali možda dovoljno sreće da postignemo gol iz tih nekih situacija koje smo imali, ali na kraju krajeva kad se podvuče crta idemo dalje. Tek je 6. kolo, okrećemo sledeće utakmice, igramo sa Inđijom u Šapcu sledeći subotu i prvenstvo je dugo, tako da jedna utakmica ne znači ništa. Ali ambicije su svakako velike, je li tako, za ovu sezonu? Pa Mačva ima ambicije prvo uvek da bude bolja nego prošle sezone, a ovo je klub koji je ipak igrao Superligu do pre 2 godine i sigurno da je neki dugoročni cilj da se mi što pre vratimo u tu Superligu. Da li ćemo to uspjeti već ove godine, ne znam, ali znam sigurno da ćemo se boriti za to. Jer i ta neka igra i ti neki rezultati i ta neka pozicija na tabeli nam daje za pravo da se nadamo da možemo da se borimo za to. Hvala vam puno i puno sreće u daljem nastavku takmičenja. Ja ću samo na kraju reći i podsjetiti, dakle, još jednom da je utakmica završena rezultatom 0-0, a da u narednom 7. kolu Vršćani gostuju ekipi Užicu, a dok ekipa Mačve dočekuje na svom terenu ekipu Inđije. Toliko za ovo uključenje sa Vršačkog stadiona. Studio.